se sa njihovim problemima, pa koji su to vaši načini da Majdanpek ostane? Ja sam danas ovde došao pre svega u svoje lično ime kao predsednik Srpskog pokreta Dveri i narodni poslanik Dveri da podržim ovu izuzetnu grupu ljudi koja se ovde osmelila da kao opozicija izađe na lokalne izbore. Mi smo svesni koliko je teško danas u savremenoj Srbiji, pa i ovde u Majdanpeku, suprotstaviti se ovakvoj sili vlasti, koja je ovde svaki dan sa svojim ministrima, svojim narodnim pevačima, svojim asfaltiranjima i svim drugim načinima da pritiskaju birače. Zato sam pre svega došao ovde da odam jedno priznanje i poštovanje ovim sjajnim ljudima koji stoje iza mene, kandidatima za odbornike na lokalnim izborima za Skupštinu opštine Majdanpek pod rednim brojem 4, koji su pokazali ne samo da su hrabri, nego da su spremni da se bore za svoju opštinu i za svoju lokalnu sredinu. Na našem čelu naše liste nije ni predsednik naše stranke, nego je uvaženi dr. Marko Radulović, ovdašnji lekar i jedna izuzetno poštovana osoba u ovoj sredini, čime mi zapravo pokazujemo koliko nam je stalo do Majdanpeka, a svi mi, računajući mene kao predsednika Dveri, smo ovde da podržimo njega kao nosioca izborne liste pod rednim brojem 4. Ono što želim da kažem, da Majdanpek ima mnogo problema. Mi smo ovde ispred zgrade nekadašnje Zlatare Majdanpek, gde je pre 4 godine sadašnji predsednik Srbije Aleksandar Vučić obećao da će procvetati Zlatara Majdanpek kada Srpska napredna stranka dođe na vlast, da će najmanje 100 novozaposlenih biti, a onda posle 2 godine Zlatara Majdanpek je otišla u stečaj i 263 radnika je ostalo bez posla, a evo sada vidite kako to izgleda. Ja očekujem da će i današnje gostovanje predsednika Srbije Aleksandra Vučića u Majdanpeku doneti nova lažna obećanja i pozivam građane Majdanpeka, naravno i Donjeg Milanovca i svih ovdašnjih sela, da više ne veruju čoveku koji ih je već jednom prevario kada je ovde obećavao i davao lažna obećanja u vezi sa Zlatarom Majdanpeka. Ovde je problem i demografija jer ljudi odlaze iz Majdanpeka, ovde je problem i privredni i socijalni jer je recimo rudnik bakra Majdanpek praktično predat u vlasništvo Boru i ovdašnja opština nema nikakve koristi od rudnika koji se nalazi na njihovoj teritoriji, niti rudnu rentu, niti ekološku taksu, niti sve ono što bi trebalo se sliva u budžet opštine Majdanpek. Mnogo je problema. Ali ono što ovde daje nadu jesu ovi novi ljudi, ovi hrabri ljudi, ovi mladi ljudi, ovi stručni ljudi, ovi ljudi koji zaista iza sebe emituju jedno poštenje, jednu želju da pomognu svojoj lokalnoj sredini. Ja se tome divim i moja obaveza je bila da ovde budem danas sa njima. Pozivam sve građane Majdanpeka i svih ovih sredina koji čine opštinu Majdanpek da daju svoju glas na izborima u nedelju upravo listi pod rednim brojem 4, dr. Marko Radulović, Srpski pokret Dveri. Hvala. Evo mi se nalazimo sad ispred Zlatare koja je postala simbol ekonomske politike sadašnje vlasti i svi se sećamo kako je gospodin predsednik pred prošle izbore obećao da neće zatvoriti bolnicu, bukvalno samo što je stigao u Beograd bolnicu Zlataru, bukvalno samo što je stigao u Beograd, Zlatara je zatvorena. Nadam se da narod, građani Majdanpeka, pogotovo bivši radnici Zlatare, neće ponovo da nasednu na lažno obećanja i da će umeti da odaberu za koga će ovaj put glasati. Majdanpek ima puno problema, mi nismo slučajno uzeli za naš slogan da ozdravi Majdanpek. Zaista, Majdanpek je bolestan grad, Majdanpek ima puno bolnih tačaka. Jedan od problema je partijsko zapošljavanje koje će nam biti, borba protiv njega će nam biti prioritet u narednom periodu, pošto se nadamo da ćemo da pobedimo na ovim izborima. Ako ne na ovim, možda uskoro. U Majdanpeku ne možete da dobijete posao bez partijske knjižice Srpske napredne stranke. Srpska napredna stranka je postala biro za zapošljavanje i to moramo da promenimo. To je sad kulminiralo i to nikad tako nije bilo, premda su i ostale vlasti to radile. Kad se Srpski pokret Dveri i ja budemo pitali, organizovat će se pošteni javni konkursi gde će ljudi da budu vrednovani po svojim kvalifikacijama i po svojim kvalitetima. To je jedna od tih bolnih tačaka, ima ih puno, mi ceo sistem želimo da ozdravimo, krenut ćemo po redu,
Ja pozivam naše sugrađane, građane Rudne Glave, građane Donjeg Milanovca, svih ostalih sela da na izborima 2. septembra zaokruže listu broj 4. Dr. Marko Radulović, Srpski pokret Dveri, koja ima slogan da ozdravimo Majdanpek. Hvala vam. Hvala.